Moram da se obratim svim koji slušaju i koji budu gledali ovaj YouTube. To je jedini moj kontakt sa svetom, obzirom da sam ja potpuno blokirana u svim medijima, a vidim da u novinama sam takođe naravno blokirana po svim pitanjima, čak i kad ne govorim o politici. Ali vidim danas, pošto ja to ne čitam, uvek mi neko kaže, to sam nažalost sanjala pre dva dana, što znači da trpim traume od njihovih laži i naredbi koju dobijaju iz određenih štabova od ozgo da dele te laži, da sam ja promenila nekakve stranke u kojima nikada nisam bila i nikad pristupila. I postoje dokazi o tome i to sve može se dokaže, proveri. Znači, ja sam bila u DSS-u, kad se DSS promenio, a kad je bio na vrhuncu vlasti, zbog promene i zaokreta DSS-a, ja sam dala sve ostavke i napustila. Znači, ja nikad nisam ušla u stranku na vlasti. Dalje, šta je bilo dalje? Ja sam osnovala svo udruženje za demokratiju Davidović-Grol, kao predsednik, profesor dr. Nada Kostić, i to udruženje se polako probija. Pošteno, prava demokratija, vokacija jednog demokratskog čoveka koji, ukoliko nešto skrene u druge vode, bori se čitav život protiv jednopartijskog sistema i svih mogućih diktatura. I sad zapravo imamo jednopartijski sistem i diktaturu. Vidite šta izlazi po novinama. Već treći put Blic lansira laži i ovaj put, naravno, sa manje stranaka nego ranije. Prosto on me učlanjuje u nekakve strančice. Znači, strančice male koje nisu na vlasti, to mi podmeće i stalno se pominje POKS. POKS je jedna mala stranka koja je otprilike veličina udruženja kao moje, čiji sam osnivač i predsednik, inače sam član DS-a. Znači, kao što vidite, ja nisam ni u jednoj stranci na vlasti. Gospodin Klačar i Crta, koji razmatraju ovo pitanje preletača, naravno da ih ima mnogo, i da i po čitavoj Srbiji i lokalnoj vlasti preleću iz jednu u drugu stranku, potpuno se slažem s njim. Ja sam večiti borac za promenu izbornog zakona, za većinske izbore, da mene ljudi biraju kao Nadu Kostić, mene znaju pacijenti, znaju me mladi, znaju me studenti, zna me javnost kad sam bila ministar zdravlja 2000. u prelaznoj vladi i posle toga se povukla i nisam otišla ni u jednu drugu stranku. Zapamtite, ni u jednu, već sam osnovala svoje udruženje. I onda sam posle 12 godina ušla u DJB, to je tačno, jer su ušli mnogi verujući da je to nešto novo što će nas eventualno, što će biti bolje nego ostale stranke opozicije. Znači, ja sam uvek opozicija. Nikad ne idem uz vlast. Osim, naravno, kada je DOS dobio 2000. i to otprilike, moja vlast je trajala možda 3 meseca i bila sam direktor KBC-a 2,5 godine. Znači, čak ni ceo mandat. Da sam ja čovek koji juri položaj, koji juri novac, pa ne bi ja dala ostavku na mesto direktora KBC-a, pa ljudi umiru za foteljom. Ja nisam vlastoljubiva. Ja ne padam u iskušenje za korupcijom i uzimanjem novca. Znači, ja sam upravo sve suprotno o čemu Blic piše i ne znam zašto baš mene, koja sam sve suprotno od toga, stavlja u nekakve stranice i naziva preletač. Naravno, to jeste trauma, ako ja to sanjam, ja ću na kraju morati zaista da uradim nešto, a posle pričamo o pravu i pravosuđu, nešto, ako budu sudili po pravu i poštovali moje ljudsko pravo da mi se sudi pravedno, ja ću sigurno dobiti taj spor, jer ja u POKS nikad nisam ušla, a ovo što se pominju čuvari Starog grada, oni su bili DS, Demokratska stranka. I tada sam i ja, kad sam napustila DJB, a napustila sam ga opet zbog DJB, DJB nije bio na vlasti, ali je mogao u koaliciji sa drugim opozicionim strankama u većem broju opština u Beogradu da se složio da ima vlast. On to nije uradio i znači, a meni je bilo jasno da politika DJB nije prava politika. Kao što vidite, svi su napustili taj DJB. Svi ovi samostalni poslanici su vam iz DJB, a njega više nema. Znači, zašto uzimati mene za primer da sam napustila DJB?
da bi prešao u stranku na vlasti. Koju stranku na vlasti? Ja kad sam napustila DJB, ja sam bila nezavisni odbornik u Starom gradu. I sad sam nezavisni odbornik u Starom gradu. Kod mene se ništa nije promenilo, osim što je gospodin Bastać sa čuvarima Starog grada napustio DS i odvojio se DS-a. A ja sam ostala u DS-u. Znači, to je cela priča. Ja sam član i DS-a. Znači, ja ulazeći u Skupštinu posle 2 godine, znači, ne na početku, posle 2 godine, zapravo dobijam pošteno svoj mandat, jer je gospodin mladi koji je predao mandat, nije ga predao DJB, nego ga je predao Skupštini, predsednici Skupštine. Znači, Skupština raspolagala tim mandatom, a pošto sam ja bila sledeća na listi, po zakonu ja sam ga dobila. Znači, niko apsolutno ne može reč reći da tu nešto nije bilo čisto ili da sam ja negde prelazila ili bilo kakvu dobit dobila. Ja ovde nemam dobit. Ja kao samostalni poslanik, pošto ona tri prva koja se jave su uvek Zukorlićeva tri, ja ne mogu čak ni da govorim u sali Skupštine i zato moram da govorim jedino na ovim konferencijama. Koliko su one viđene, sigurno manje nego one u sali koje se prenose. Znači, ja ne zauzimam nikakvo opasno mesto po ovu vlast i ne znam zašto je nekom potrebno. Slika lepa zaista, što kažu, prave me zvezdom, ali ja ne želim da mene neko pravi zvezdom lažima, obmanama naroda, jer javno mnjenje je jako važno. A mi znamo ko drži sve tabloide i ko drži televiziju i ko drži sve ovde. I ko zapravo daje naredbe svojim novinarima da pišu da bi diskreditovali određene ličnosti. Obzirom da sam ja osoba koja je svoja, koja ima svoje stavove, kojih se čvrsto drži i koja ne menja, i samo ukoliko su u skladu sa nekom opcijom, ona će biti tu. Znači, ne ide prema stranci na vlasti i položajima, nego ona napušta stranke na vlasti ukoliko to nije u skladu sa njenim stavovima. Znači, ono što gospodin Klačar govori i crta iznosi o preletačima u Blicu, to je upravo ono za što se ja borim i što ja stalno ponavljam. Znači, ja bi trebalo da stojim na drugoj strani od one strane nekoliko sličica. A to na drugoj strani znači da ja tražim većinski sistem, da mene biraju kao Nadu Kostić, a ne da biraju stranke kao stranke, pa stranke onda iz džaka izvuku koje kakve ljude. I onda vidimo na što nam liči Beograd, na što nam liči život, na što nam liče svi naši resori. I o tome ovde pričamo, naravno, opoziciono i tako dalje. Znači, molim i Blic, i ono u Blicu koji su se ne znam kako zakačili i zašto za mene i od koga su dobili naređenje, da, jer gospodin Gojković, koji je predsednik tog POKS-a, to je mala strančica isto kao i moje udruženje za demokratiju Davidić Grol, pa zašto bi ja ako imam svoje, i zbog nepoštovanja uslova izbornih, ne izlazim ni na jedne izbore i čuvam čast tog svog udruženja, da ono bude čisto kao suza, kakva sam i ja, zašto bi ja prelazila u jednu malu strančicu? Naravno da ne bi. I nisam prešla, i nisam se učlanila. I molim sve da više mene ne pominju kao člana POKS-a, jer ja to nisam. Čovek, predsednik je to otvoreno imao u jednom tekstu, Blica izjavio da nisam. I posle svega toga, molim zaista sve novinare, svih tabloida, da me više u kontekstu preletača ne pominju. Jer sam upravo suprotno. Preletači su Goran Vesić, preletač je Siniša Mali, koji su iz Demokratske stranke prešli u SNS, koja je na položaju već dugo i bit će ko zna koliko još i naravno stekli pozicije, vlast i položaj. To su pravi preletači, takvih sigurno imaju u unutrašnjosti Srbije. Nada Kostić to nije i mene jako vređa i pogađa ako baš nešto što ja nisam i baš nešto protiv čega se borim, a to je upravo ono o čemu diskutuje gospodin Klačar, stave mene i moju sliku i ispod napišu nekakve stranke u kojima sam bila pa izašla. Pre svega i ti čuvari Starog grada nisu bili stranka, jel? Znači, ja nisam ni ušla u to jer nije bila stranka, ja sam samo bila nezavisni odbornik koji je opozicija, koji je zapravo
da kažem, uz vlast na Starom gradu kao opozicija i glasam za njih. Možda dva puta, kad mi se stavovi nisu uklopili, nisam glasala. Znači, krajnje pošten i ispravan čovek. I zaista, preko ovoga neću preći, izaći ću na sud, mada znam da je sud, sad idemo na temu glavnu koja se vodi na ovoj sednici i tiče se najviše pravosuđa i zakona i promene zakona u pravosuđu, a to je upravo to da dogod se u ovoj zemlji ne odvoji izvršna od zakonodavne vlasti, mi nemamo pravnu državu. Mi ćemo imati zemlju u kojoj će naći nekog izuzetnog čoveka, svestranog, sposobnog, iskusnog, uspešnog čoveka koga narod voli, koga narod razume, koji je dobar u politici i koga treba na neki način preventivno suzbiti, srušiti i dodati mu gomilu laži. E pa, ja zbog toga trpim traume. Ako ja sanjam i budim se u znoju zbog tih laži, jer mi je neko rekao, to mi se desilo pre neki dan, neverovatno, jer mi je neko rekao koga sam srela, ja opet su te dali u novine. I danas dolazim ovde i kažu mi u DS-u, evo, izašli ste u Blicu. Znate šta, to ne sme da se radi. Ovo je još jedan dokaz da živimo u žestokoj diktaturi. Ovde građanin nema ljudska prava. Ako ja nemam pravo da moj demanti bude objavljen u svim tim tabloidima koji su prekršili sve zakone profesionalne etike jer su dali laži o meni, bar da su dali demanti, nisu. I ja ću zaista da se obratim sudu, makar izgubila i novac i sve, jer znam da sudovi ne sude po pravu. I sada, osim tog odvajanja izvršne od zakonodavne vlasti, koja je prva tačka i prvi uslov, prelazimo na sledeće. A sledeće bi bilo da zapravo želimo da se ispoštuje ljudsko pravo, vraćam se na jazavca pred sudom, jednostavno ljudsko pravo da se pravično sudi u sudovima. To je osnovno. Jer ljudi više ne izlaze na sud. Ni ja nisam zato izašla na sud. Jer ukoliko bi se to pravo poštovalo, ja bi sigurno dobila. Ali pošto znam da se unapred kaže ko će na sudu dobiti, a ko neće, i da to ispoštuju te sudije, koje opet znamo ko ih je birao, birala ih je partija, birala ih je vlast i tako dalje, možda nisu ni stručni i sve, to uopšte nije bitno u ovom našem društvu, našoj državi, našem gradu i tako dalje, koliko je ko stručan. Druga stvar za koju se borim, osim ovog većinskog sistema, borim se upravo za ekspertsku vladu, za vladu stručnjaka, bez obzira da li je to lokalni nivo ili je to nivo gore. I na lokalnom nivou želim da vidim u veću opština stručnjake koji će nešto da rade u toj opštini. Ja se borim da recimo u Starom gradu imam divnih ideja, tu sam ekologiju uzela, ali imam ideja da recimo Cetinska 15 postane Montmartre. Zašto ne bi mogla da se očisti ono đubre, da se izbace oni automobili, da se uvede cveće, da dođu slikari, da budu slike, da tu budu i napolju restorančići, evo ide leto. To sve može da se uradi s malim parama, samo dobra volja. Te pare opet idu tamo nekome. Znate, svuda su ljudi postali neverovatno razočarenje za mene. Znači, hoćemo sudije koji su glavni generatori da se upravo ne sudi po pravu, kao što su i ovi novinari glavni generatori, da imamo kršenje profesionalne etike, da se iznose laži, da bi zapravo, ako nije reč samo o vlasti, nego van vlasti neko, svako bi imao priliku da ide na sud i da tuži te novine i novinare. Sledeća stvar, osim ljudskog prava, koja je vezano za ovo, kao osnovni uslov, mi nemamo pravosuđe, normalno. I pošto mi nemamo normalno pravosuđe, kakvi su naši izbori za javne tužioce i za sudije? Pa zna se namešteni. Kako koja partija dođe na vlast, tako ona menja situaciju i postavlja nove, to jest svoje. E, to ne sme da se desi. U svim tim sferama, pa kao i u zdravstvu, ja sam doktor, to je poznato, i profesor medicinskog fakulteta, mora da se poštuju neki kriterijumi.
Čujem sad da se žale da su opet idu zapošljenja bez konkursa. Znači, postavljaju se svoji ljudi, rođaci, prijatelji, ovi oni. Nema bez konkursa i to pravog, a ne izigranog konkursa. Dalje šta mogu reći o ovim uopšte pravosuđu našem? Ono što je veoma važno, vidimo sad na nekim slučajevima koliko je forenzika važna u svemu tome i koliko se svuda u svetu to gledamo u filmovima, tako na bazi toga zapravo donose pravi zaključci i rešavaju slučajevi. Kako treba, znači, ozbiljni slučajevi ubistva, silovanja i tako dalje. Znači, kod nas nije zakon o krivičnom postupku usaglašen sa veštačenjem i sa veštacima. Kod nas sudije ne znaju ništa o forenzici. Znači, morali bi biti bolje, mnogo bolje edukovani da bi mogli da učestvuju uopšte u postupku. To je ipak jedan tim koji radi. I tu svako mora da zna malo više nego što je ono što ne zna, nego samo čeka naređenje kako će da presudi. Sledeće što bih rekla, pored ljudskog prava, pored forenzike, to je ovo čemu se najviše priča, javno mnjenje najviše priča, to su upravo ove kazne, odnosno sankcije koje se menjaju. To nije slučajno. Iza tih promjena zakona o sankcijama i o zapravo kaznama uvek stoji nešto. Uvek stoji nešto, odnosno nečiji interes za nešto. Mislim da je ovde, ne mogu da tvrdim, sigurno postojanje interesa da se suštinski smanji ona maksimalna kazna od 40 godina koja je bila i da se onda ovima koji su osuđeni na tu maksimalnu kaznu od 40 godina, bit će i novih koji su, zna se, kriminalci, pa preventivno, to se radi krajnje, preventivno, da kad oni dođu na red, da ne dobiju tu kaznu od 40 godina, nego manje od 20 godina. Pa onda za dobro ponašanje oni dobiju uslovnu kaznu ili na nogicu i na kraju ne dobiju, mislim, ništa. Znači, to je jedno strašno srozavanje prava u državi Srbiji. Moj deda, pradeda i čukunde, da svi su bili advokati uvaženi, bavili su se politikom, naravno, pošteni ljudi, ispravni ljudi kao što sam i ja. I moje udruženje za demokratiju Davidović Grol upravo se zato tako i zove, prati kontinuitet tih čistih, poštenih ljudi kojima je posle rata, naravno, oduzeto samo zato što nešto imaju, a nisu ništa skrivili, nisu bili izdajnici, nisu radili s Nemcima, moja deda bio u Stalagu, u logoru i tako dalje. Znači, sve te nepravde nećemo više da trpimo, previše ih je. Zaista je to prevršilo svaku meru. I što se tiče te neke doživotne robije, naravno, ja po mom vokalitetu i po mom senzibilitetu apsolutno sam bila protiv smrtne kazne i mi smo je, sećate se, svojevremeno ukinuli. Ali imamo doživotnu robiju. E sad, šta će se desiti? Dvoje, troje će otići na doživotnu robiju da se pokaže da, eto, imamo strogu kaznu, ali će zato hiljade i hiljade kriminalaca, i to ozbiljnih kriminalaca, izmaći strogim sankcijama i dobiti vrlo malo i, kao što sam rekla, vrlo brzo dobiti svoju slobodu. Znači, mi se pripremamo da štitimo kriminal ovim promenama zakona. I to je pogrešno. Izvinite vi, da kažem samo par reči za silovanje. Silovanje se suviše blago kažnjava i svi oblici nasilja se suviše blago kažnjavaju. Ako neko siluje decu i ako smatramo da je on bolestan čovek, a ja kao doktor mogu da kažem u redu, sa tim se slažem, to ne znači da treba da ga pustimo posle kratkog vremena ponovo na ulicu da šeta, da siluje još neko dete. Onaj koji je jednom ubio i izmakao zakonu, taj će se oseliti, dobit će samopouzdanje, ubiće i drugi put, pa i treći i četvrti. Znači, mora se zato prvi put kazniti kako treba. Znači, ti vrlo, vrlo ozbiljni krivični postupci moraju da se sankcionišu adekvatno. Tako da mi se uopšte ne dopada ova promena zakona u ovom smislu.
Ono što je trebalo promeniti, čime je trebalo Ministarstvo pravde da se bavi ne sada, nego mnogo pre, 6 godina, 2 puta po 3 godine odložena restitucija. Ja uvek govorim o restituciji. Ja od opozicionara ovde jedina govorim o restituciji. Ljudi ne shvataju koliko je to povezano sa lancem života i funkcionisanja države. Izvinite, strani investitor kad dođe, on hoće nešto da gradi na nekom zemljištu. On ne može da gradi, jer vlasnik zemljišta se zapravo ne zna. Znači, mora se prvo utvrditi vlasništvo zemlja, parcela, šuma, bilo čega, da bi se nekome nešto prodalo. Moja deda imao akcije rudnika, tamo u istočnoj Srbiji, da je Bori i tako dalje. Jednostavno, ljudi koji imaju akcije, to se... Ne može mi niko reći da treba 3 godine, pa aj sad prolongira još 3 godine da bi ja obradio tvoj predmet. Ma, predmeti se ljudi uopšte ne obrađuju. Poenta je prolongiranja da se ne bi dinar dao ljudima kojima je to oduzeto. A za to vreme se na time koristi država i država to prodaje i gde to ide. Što u budžet, što u džepove nečije. Pogledajte vi ovaj Beograd. Dobro je da se raspiše referendum. Ja molim sve građane da izađu na taj referendum. Što veći broj, da pokažemo i sutra da građani moraju da se pitaju kad se neke krupne stvari rade, kad se krupne pare troše, koje zapravo... Pogledajte ovaj razrovan grad. Ulice su raskopane pa zakopane. To su provali, mi upadamo u njih, lomimo noge, ganemo noge. Saobraćaj je, lanac ide, saobraćaj potpuno poremećen. Vi kad krenete negde, vi ne možete da stignete. Vi ćete da zakasnite, vi ćete da živite 500 trauma. Zašto mi živimo u jednom tako stresnom dobu? Ko nam je nametnuo taj stres? Ko upravlja ovim gradom i donosi takve odluke? Ne, sigurno stručnjaci ne. Znači, ono što želim, želim stručnjake kako u pravosuđu, tako i svuda. Ali ti stručnjaci ne smeju da budu partijski. Oni moraju biti, mogu biti nestranački, mogu pripadati nekoj drugoj partiji. Može biti partija opozicije, uopšte nije bitno. Bitno je da su stručni ljudi. E, onda će tek početi građani da se pitaju. Dogod su ovi koji gledaju svoje lične interese i provizije, mi nećemo popraviti situaciju. Zato je većinski sistem da se biraju ljudi kao ljudi koji su se već prikazali i dokazali na funkcijama koje su vršili, baš u mom slučaju, moram da naglasim zbog ovog teksta u Blicu, znači koji nisu pali u iskušenje korupcije, koji nisu uzeli ni jedan dinar. Moje kolege su kupovale stanove, manje ili veće, već u zavisnosti na kom su nivou bile, ili pravnici ili tako dalje koji rade u zdravstvu. Znači, to je ono što je korupcija. A ja sam kao direktor potpisivala i na kraju radila mnogo za bolnicu, otvorila odelenje intenzivne nege, rekonstruisala neke objekte, vratila sve dugove, bila uvek u plusu i danas običan svet zaposlen kaže samo kad biste nam se vi vratili, vi ste bili najbolji direktor. Ali ja nisam ni jedan mandat, ja sam posle 2,5 godine rekla neka dođe iza mene neko nov, odmoran i svež, sa svežim idejama da nastavi. Ali nisam dirnula ništa. Ja sam za njih verovatno bila budala i smešna, jer nisam primila čak ni poklon neki. Znači, apsolutno ništa. Ja se čitav život borim protiv korupcije. I dan danas se borim. Korupcije i u sudstvu. Pogledajte vi zakon. Vi ćete uzeti pacijentu, dozvolit ćete mu sad po zakonu da on može da korumpira doktora, znači da mu plati, da ode u državnu ustanovu, institut, državno zdravstvo i da mu plati. Takođe, ozakonjena da ona u državnom zdravstvu ide kao konsultant i radi u privatnom. I zauzima mesto, recimo, nekom penzioneru ili nekom nezaposlenom koji bi mogao da radi u istom tom privatnom zdravstvu. I tako bi svi na neki način mogli da dođu do sredstava za život, da reše svoje egzistencijalno pitanje. E, to je pravda. A nije pravda da ovaj zaradi 5 plata. Prema tome, mislim, sve u svemu mogu da kažem, svaki zakon donet ovde, koliko sam ja, a ja sam ovde evo godinu dana,
rekla sam da sam došla kasnije i objasnila sam kako i kojim zakonskim putem. Čisto, čisto, čisto da čistije ne može biti kao rosa i da mogu da dele moje slike koliko god hoće po tabloidima, ali ljudi znaju ko je profesor dr. Nada Kostić. Ljudi znaju da sam meni nuđeno da ulazim u druge stranke koje su bile na vlasti. Eto, Boris Tadić, mogu da ga pomenem, i odmah rekao posle izlaske iz DSS-a da pređem u DS koji je bio na vlasti. Đinđić je isto tako hteo. Oni su me čak tad nešto razmatrali, Đinđić i Batić, da me kandiduju za predsednika na jednim predsedničkim izborima, što sam naravno ja odbila. Vlastoljubivi ljudi se ne ponašaju kao ja. I ja imam sve dokaze da nikad nisam ušla u partiju na vlasti. Ja sam samo izašla iz partije na vlasti. Znači, Klačar je u pravu, sve to važi, samo ne važi za Nadu Kostić. I upozoravam Blic da više meni ne spočitava godine i stranke kad sam ja negde bila ili prelazila. Ne, to sve postoji. Ja sam u kompjuteru DS-a, ja imam registrovanu u Privrednoj komori Udruženja za demokratiju Davidović Grol. Znači, nikakav POKS, nikakvi bakrači, nikakve druge izmišljene stranke. I naravno, samim tim, nikakvi preletači. Eto, toliko za mene, ja sam sve dotakla pomalo, ali mislim da sam suštinu dala. I da ovaj Beograd moj, u kome sam rođena, i moji preci, više ne liči na ovo na što liči, nego da postane zaista jedna prestonica na Balkanu koja će da sačuva tradiciju, da sačuva staro, a naravno da gradi i novo. Ali sve to ne možeš ti na pet mesta otvoriti gradilišta i zaustaviti saobraćaj. Napravi metro za te pare, kakva gondola? Pa naravno da nećemo trošiti pare na gondolu, osim toga to je, koliko znam, protivustavno, odnosno protivzakonito. Toliko meni što se tiče zakona, što se tiče korupcije, što se tiče medija, mislim, koji su meni kost u grlu. Evo, ja sam sad tri knjige izdala, iz svog džepa. Ja ne spadam u one povlašćene. Divne zbirke pesama i tako dalje, ali ja ne mogu da doprem ni do jednih novina, ni do jedne televizije. Da samo pričam kao što pozovu tako nekoga isto koji nije nešto poznat. Eto, ja sam svestrana pa radim mnogo poslova i medicinu i profesuru i politiku i evo sad sam pesnik, pišem i pesmu i prozu i molim vas, ja bih pričala o svojim knjigama, bih čitala svoje pesme, jer će to da ugrozi ovaj državni sistem i državnu bezbednost? Pa naravno da neće, ali pošto sam na crnoj listi, ni jedna televizija mene ne sme da pozove. A ja da molim nikoga neću, ja ću da pitam jedan put i više nikad. A ovo, ako se još jednom ponovi u Blicu, bilo kakva priča o meni, i oni onda izlaze sa nekim podacima kao sigurnim. Pa to su podaci iz novina, a mi znamo, evo sad vidimo, ja vam kažem jer sam vam celu priču ispričala. Ovo nije prvi put, ovo je treći put da ja ovde iznosim tu priču. Oni barataju isključivo sa lažima. Iz tih laži čak proističe i Wikipedia. Te laži se prenose, što je najstrašnije, iz tih lažnih novina, lažoida, kako ih ja zovem, prenose se u Wikipediju. Pa ljudi dođu pa kažu, pa čekaj, pa u Wikipediji piše. Pa šta piše u Wikipediji? Evo, proverite, čovek rekao, nisam se upisala u POKS. A Wikipedija će da preuzme da sam ja član POKS-a. E, nema veze s POKS-om. Moli vas, dosta više laži, prevara i obmana. Pa nije ovaj narod toliko glup, nisam ja jedina pametna u ovoj državi. Pa čitamo mi i vidimo šta vi radite. Prestanite bar s tim. Budite na vlasti, ja nemam ništa protiv. Dokažite se, radite, ja ću pomagati uvek dobrim idejama. Ali nemojte više diskreditovati ljude lažima. Prestanite s tim. I pustite ljude na medije, otvorite medije. Hvala lepo. Da ne dužim.